Šampione, čestitam. Hvala, hvala. Vi ste? Ja sam Milan Živković iz sela Izvor. Izvorac? Da. Izvorac pobedi u Temskoj. Naravno. Znači da je bilo pošteno. Pošteno. Žiri je odživao. Vi ste kuvali kotlić. Da, kotlić. Gulaš. Gulaš. Ajde na brzinu recept. Pa, recept se ne odaje, ali... Ja, tako, ajde malo, malo. Kratkim crtama malo, može. Da. Bili su to nekoliko vrste mesa. Nekoliko vrste. Koje vrste? Da, malo divljači, malo junećeg i tako to. Dobro. Zatim je tu bilo 2-3 vrste pečuraka, čeledinka, lisičara i još neke. Aha. Više povrća i spretne ruke. Kad ste počeli da kuvate? Pa oko jedan smo već bili, stavili kotlić i podložili vatru. I kad je završeno? Oko pola pet je bilo vatru. Koliko vas je radilo tu? Ja i moj pomoćnik Borivo je. Svaka čast. A. Ajde da vidimo, Miljane, bravo. A. Odlično. Čestite.